Dobar dan, predraže, novi dan, ova sreća, nikad neko manja, neko veća, glodar beli, sreću deli, neko manju, neko veću, a boga mi, nekome, ni, i sreću i radost da imperator Vučić prima kralja. Znači, car kad prima kralja, to je prosto onako, ali malo kasnije o tome, prvo da čestitamo Beograđanima i svim onima koji se tako osjećaju sa malim zakašnjenjem 80 godina od oslobođenja grada. Istina, još se nismo dogovorili da li je u tog 20. oktobra 1944. grad oslobođen ili je ponovo okupiran ili je pak prvi put okupiran, to je sad veliko pitanje, ali ono što je sasvim izvesno to je da mi definitivno imamo orone na vlasti koji su toliki tupsoni da čak i spomenik kada polažu venac i odaju počast, uspio da promaše čak i spomenik. Kako ti vidiš taj protekli obeležavanje protekli praznika i naravno kasnije. Vrlo bitan detalj, gradonačelnik mi je sa svih tih proslava bio pobjegao, što je potpuno moronski. Pa morat ćeš da kasnije objasniš to za promašanje spomenike, ali moram da ti iskreno kažem da nisam mnogo bio zainteresovan i gledao to te sve svečanosti koje su bile povodom 80 godina kako bi rekao 20. oktobra 44. I dalje taj događaj čak i među ozbiljnim istoričarima, ne među narodima, izaziva ovako, kako bi rekao, kontraverze i priče o što ti kažeš, da li smo mi bili oslobođeni ili smo bili ponovno okupirani ili nešto treće ili četvrto. Ali znaš šta, ja bih želeo da ti kažem ovako, da opet trudim se da kažem nešto što nisam pročitao, ako mogu, a to se retko dešava, što nisam pročitao uopšte na internetu, niti čuo od nekih prijatelja, nego, kako bi rekao, čuo iz prve ruke. E sada, nas dvojica smo par puta, ja sam čak pisao i neke tekstove o Nemcima kao narodu, rekao smo mi već jednom, kad bi birali najveće neprijatelje srpskog naroda, Nemci bi sigurno bili tu u vrhu. Sad ne znam da li bi, ja lično smatram da su Vatikan i Englezi ispred Nemaca, ali Nemci su onda na vrlo jakom trećem mestu i mi ih dobro pamtimo kao zločince ovde u našoj zemlji, pre svega zbog najviše, ako ćemo tačno, zbog streljanja nedužnih ljudi, masovnog streljanja, jel tako, u Kragujevcu, u Kraljevu i svuda po Srbiji. Tako da nemoj da me shvatiš da imam, ne daj Bože, neku dilemu da branim fašiste kao okupatore. Ali vidiš, sada je opet, vidim da se ponovo reklamira serija Otpisani i da je serija krajnje popularna i Tih i Prle pobiše Nemce koliko hoćeš. Znaš da je onaj bit u naše vreme, šta su bile zadnji Hitlerove reči u bunkeru, a to je bilo da li su uhvatili Tihog i Prleta. Znaš, ja to je bio ovako. Ja tu da kaže ubite Batu Živinović. E, pa dobro, i to je druga verzija. Ali pazi, ja sam imao jednu izuzetnu situaciju, da sad pričam o tome, da je moj pokojni otac je došao iz Hercegovine negde 39. ili 40. godine da radi kod brata kao šegrt u jednoj radnji. I moj otac je, kad je krenulo bombardovanje, znači 6. aprila, on je bio tu u svojoj radnji. I posle toga njegov je brat pobegao za Hercegovinu jer se uplašio, a ostavio ovog mlađeg da tu bude, pa šta bude. I moj otac, znači, proveo sve 4 godine rata, od 41. mislim naše godine rata ovde, od 41. on je bio, znači, u Beogradu od aprila i pre toga, ali svoje vreme je proveo u Beogradu, osim nekih par meseci gde je bio na nekom radnom logoru u Boru. Pokupili su ga u raciji, odveli i tako dalje, ali nije važno. Znači, on je bio čist svedok, apsolutni, potpuni svedok da ti priča nešto šta je bilo u Beogradu od 41. do oktobra 44. kad su nas oslobodili. I što je najzanimljivije sada, nije on meni, ne znam, kao klincu toliko mnogo pričao, ali je on imao svoje ortake, imao je neka dva, tri ortaka iz tih vremena, znači, koji su zajedno proveli te dane u Beogradu, kao i on.
i oni su se posle toga često družili, dođu kod mene ovaj kući onako da popiju po rakiju i da se ispričaju i tako dalje, kao društvo iz starih vremena. I onda je vrlo zanimljivo da od njih, znači koji su bili ovde 4 godine, moj otac je na primjer imao tu radnju u Carice Milice, znači pored Patrijaršije Beogradske, znači u samom centru grada. I onda su bili, a ti sada u to vreme, ja gledam na televiziji, znači ovaj Diverzante i Hajrudina Krvavca i Neretve i Sutjeske i naravno i Tihog i Prleta. I mi to, ja to gledam, je, a ova četvorica sada uvate da pričaju priču originalno. Prvo, meni je otac rekao da za 4 godine tamo koliko je bilo, nikad ni jedan Nemac nije ušao u njegovu radnju, a da ne plati. Znači, koliko treba rajs maraka, izvolite, kilo brašna i tako dalje. Drugo, sada je i potvrđeno da za te 4 godine je u istoriji Beograda, valjda Singidunuma, od kad je napravljen, bio najmanji nivo kriminala. Jer ovi su tako stegli da su ovaj, da lopovluka praktično nije ni bilo uopšte. Dobro, bio je onaj takozvani ovaj, kako se to kaže, noćni sat, kada nije moglo se izlazi posle 10 sati, ali u principu je bilo jako mirno. I oni su se svi smejali, pazi, smejali, Bože me oprosti, na ovu seriju Tihi i Prle, i oni kažu da za te 4 godine oni nikad nisu čuli pucnjavu u grad, nikada. E sad, možda je Prle bio negde, znaš, oni su bili u centri grada, možda su Prle i ovaj operisali tamo u malom mokrom lugu i tako dalje. Onda slušaju, molim te, ovu priču. Jedan od njih ovako kaže, e, sećam se, kaže, 43. bila plodna godina, bila ovaj, što bi se reklo, dobro, padala kiša i tako dalje, pa izađemo na pijacu Zeleni venac, a tamo seljaci rasprostreli bele čaršave, a na njima, kaže, koliko hoćeš ovaj, i voća i povrća i mesa, 43. A onda kaže, a kad dođoše oslobodioci 44. u malne umre smo od gladi, znaš. I to su neke ovako zanimljivosti. S druge strane, ovaj, ne znam da li neko zna, da li mi to krijemo ili ne smemo da kažemo, da je, na primjer, za te 4 godine nemačkog ovaj, vladanja Srbijom ili Nedićeve Srbije, sve vreme se redovno igralo ovaj prvenstvo Srbije u fudbalu i čak je bio derbi, ne znam, građanski protiv ne znam koga, da je bilo 20.000 ljudi, prepun stadion u sred rata. Znači, znaš, nekako šta se dešavalo u Beogradu tokom okupacije, to je jako zanimljivo. I da ti završim ovo što pričam, pa te iskomentariš. Sad na ovo da ti dodam priču. Znači, ja imam rođak, imao sam rođaka, Bog dušu da mu prosti, umro je u nekih 97-8 godina, pre 5-6 godina, ovaj Jefto Vučinić, koji je u Hercegovini, gde je rođen, bio poznat kao, ajde, problematičan tip, onako, bio je student koji je stalno pravio neke budalaštine, malo ga je hapsila policija, uglavnom poznat kao neki, ajde da ti kažem, probisvet u tom kraju. Međutim, on je ozbiljno bio partizan 4 godine, prošao i Sutjesku i Neretvu, kao pukovnik završio rat, i on je među svim ostalima na belom konju ušao u Beograd na dan oslobođenja, na belom konju. I on je pričao to priču, znači nije sad da, ne, da, mu neko, da ga neko ogovara i tako dalje, nego je on lično više puta, onako malo čovek u godinama, pa ponovi stalno jedno to isto, ispričao kako je jedan neki iz Hercegovine, bio je tu u Beogradu, pa je bio na ulici, pa je video sada tripu kako ulazi na belom konju, pa je onda ovim svojima rekao šta će da bude od ove države kad je tripo na belom konju ušao u Beograd, znaš. Tako sam ti nabacio ovako, kako bi ti rekao, neka svedočenja o tome. E sad je vrlo zanimljivo, ne znam da li je to tačno, da su ove jedinice koje su, ajde da kažemo, ruske učestvovale, da upotrebimo, ajde, taj izraz, u oslobađanju Beograda, da je tu, ovaj, a sad time demantuj, to sam čuo iz više izvora, da je tu ovaj, u stvari mali procenat bio ovih Rusa baš,
jer su to, to je bila sovjetska armija, a ta sovjetska armija je bila potegnuta iz, iz svih delova Rusije, tako je da je tu bilo dosta i Kosovkih i ovi iz drugih naroda, a naročito kažu da je tu bilo u stvari najviše današnjih Ukrajinaca, ili ti zovi Rusa iz Ukrajina ili zazovi kako hoćeš, ali ovi koji su iz današnje Ukrajine, koji ovaj, oni su uglavnom, oni su bili ti, ako ćemo tačno ovaj po sastavu, koji su bili najzastupljeniji. I sad opet, znaš, ne treba, ja i dalje smatram, valjda kao i ti, da treba ovaj stalno održavati ovaj, i treba odati počast tim vojnicima Crvene armije, pa i ovim partizanima, znaš, koji su zbog nekih oslobađali taj grad. Opet, pazi, ti pričam sada priču, valjda to znaš, šta se dešavalo posle oslobađanja. Ja ti sada, kada su, razumeš, ovi iz šestih, sedmih ličkih išli u svojim džipovima po, po Dedinju i birali koju će vilu da uzme i iz koje će da istaraju ovaj, ove koji su tu živeli. I to je bilo. I onda, ajde, dosta sam ti rekao, ne znam šta ti možeš na ovo da nadodaš, da li smo oslobođeni ili nismo. Prvo, Moroni su uspjeli, ja ne znam, ti se sjećaš, ti si, ja, ti ja smo generacija gde su nas 20. oktobra vodili kao delegacija škole da polažemo vence, ali tako, na nekom... Pa dobro, to bio veliki praznik, pazi, to u naše vreme bio ozbiljan praznik. Gde smo mi polagali vence, ajde, evo. Jao, ja se ne sjećam, ajde, podsjeti me, pa je ono groblje. To groblje... Pa ja samo znam to groblje preko puta novo groblje, groblje oslobodilaca Beograda, nisam znao da ima još neko. Oslobodilaca Beograda, ili kako se zva rusko ratno groblje ili šta ja znam, ali generalno su tu oslobodioci, da se ne lažemo, Rusi su oslobodili Beograd, da su ga partizani oslobađali, Nemci bi vjerojatno sedeli još uvijek i imali bi objave na Facebooku, ono, Nemci marš iz Beograda, ili tako nešto, TikTok bi se snimao, pevale bi se pesme, kako se dogodine u Beogradu. Ovaj, u svakom slučaju, znači, da se mi ne lažemo, sviđalo se nekom ili ne, Rusi oslobodiše taj Beograd, i to je znači groblje oslobodilaca Beograda. I sasvim je logično, jer tako 79 godina smo imali tradiciju i mislim da je to lepa tradicija da se polažu venci na groblje oslobodilaca Beograda. Međutim, naša vlast, pošto je takva kakva je, pošto su svi manje više kursisti, a moguće da je to postaknuto dnevno političkom situacijom, naopako da u današnje vreme ti nekakvim tamo Rusima koji su to oslobodili odaješ počast, otišli su lepo na grob neznanog junaka. Nije, ali to ozbiljno sad ti pričaš. Ozbiljno bre, pa predsjednik položio vera čoveče na grobu neznanog junaka, pazi. A, o, bato pazi moj. Moroni koji idu stani, na grob. Stani, jesi ti siguran ili si to, ovaj, jesi ozbiljan sad ti, ja nisam pratio. Ja sam ozbiljan bre, čoveče, glavna vez bre, imaš i na televiziji kad je krate govor održao. Razumeš, ljudi će na grob neznanog junaka, bre, Moroni, Moronski, razumeš, polagali venci na grob, u redu je, treba naravno odati počasti neznanom junaku, ali to sad trenutno sa 20. oktobrom nema baš puno, 44. promašili su, razumeš, to je ovaj momak ili kako kažu mladić koji je poginuo, znači nekih 30 godina pre toga, znači cela priča je potpuno idiotska, tako da u duhu svega ovoga što se nama događa, ja nemam drugi termin, stvarno volio bi, ali ne, ja stvarno to nisam znao. Da li je moguće da smo, da smo spali na te gra, da te je sramota ili da si toliko neobavešten, da si toliki moron, da ti ne odeš na groblje oslobodilaca Beograda zato što zbog dnevne politike, bože moj, ne smemo nešto da mi Rusima odamo priznanje. Nemoj bre da se lažemo, da nam nije bilo Rusa, još bi Nemci sedeli tu po Beogradu i po Srbiji i na kraju krajeva da nije bilo njihove artiljerije, njihovih tenkova, sa te vojske. Što se tiče to, pazi, i to je sad taj lepi moderni spin gde se priča o nekakvom ukrajinskom frontu, pa kao to su bili Ukrajinci. Mislim, Ukrajina je geografski pojam. Kao što mi danas oni mogu da kažu narod Kosova. Nema tu narod Kosova, kako se zove. Znači to, ili ko što danas vole da kažu Bošnjaci. Kakvi Bošnjaci? Mislim, to je geografski pojam. Ili ste, ne znam, ono, ili ste Srbi, ili ste eventualno Hrvati, ili ne znam. Ako ste Srbi, možete biti Srbi muhamedanski, veroispovesti, pravoslavne ili katoličke. I tako je to bilo, dok nisu stvorili novu naciju, što danas se to zove
mislim, bošnjačka nacija, evo sad imamo ove Montenigere i tako dalje, sutra će praviti Vojvođanare, ne znam, Šumadice i ostalo. Tako da i taj ukrajinski front, niđe veze cela priča da su to bili Ukrajinci. Ukrajinci su u tom trenutku, oni koji su danas, jel tako, ono što vlada danas u Ukrajini, to bi bilo sa Banderovima i SS-ovcima, a ovaj, sve ostalo ti većinski, jer to je ipak većinski, sviđalo se nekom ili ne, Ukrajina je Rusija, deo Rusije, stare Rusije, na kraju krajeva prva Rusija nastaje, zove se, u Kijevu, Kijev je prvi prestoni grad Rusije, ovaj, tako da cela ta priča istorijski nikakve veze nema i to je bukvalno situacija kao i kod nas, što sada ne znam, u Makedoniji je prvi carski grad u Srbiji, mislim, što je sumanuta priča. Tako da, ovaj, tako da ta priča o tome kako su nekakvi Ukrajinci oslobađali je potpuno glupa, to je bila crvena armija, to je bila znači armija koja je sviđalo se nekom ili ne, zemlja koja nastaje raspadom carske Rusije i samim time je Rusija naslednik ovaj, cele te priče. Znači to sviđalo se nekom ili ne, slažem se ja s tom da su to dolazili sa istoka, da su da je to bilo i Mongole i ovakvih i onakvih, ali ovaj, objektivno gledano ipak je to bila ruska armija i na kraju kraja svi ti generali, niko se tu nije deklarisao kao nekakav Ukrajinac ili ne znam, Litvanac ili šta god, znači oni su bili Soveti, oni su bili jednostavno ruska armija koja je nas oslobodila, sviđalo se nekom ili ne, na kraju krajeva, pa ne zove se, kako da kažem, i to groblje, ne zove se rusko vojno groblje, nego slučajno, jel da je trebalo i onda bi mu dali ime, ne znam, ukrajinsko i tako dalje. E sad što se istorija distorzira, što je Redov Rajan oslobodio Evropu, a ne ovaj, ruski tenkovi, što je, ne znam, Amerika sa svojih koliko 40-50 hiljada ljudi koji je poginulo u Evropi, veći osloboditelj Evrope od nekih 20 miliona Rusa, to je sad nešto drugo. To je ovaj priča koja je potpuno van istorijske istine i van zdravog razuma na kraju krajeva i opet kažem, sviđalo se nekom ovde ili ne, ipak, jer ipak su ti Rusi, ipak je ta crvena armija oslobodila bivšu Jugoslaviju, partizani objektivno nisu bili neka vojna sila, niti su imali neko ozbiljnije naoružanje i to što su imali, uglavnom su i davali jedan deo opreme, znači ono, ne znam, uniforme i to slali su im Englezi, a da se mi ne lažemo, naoružanje je bilorusko. Jer ja se sjećam isto, ko sad kad već evociramo priče naših roditelja, ovaj, slične priče i mog oca, samo što nije bio u Beogradu, on je bio u jednom drugom mjestu dole u Šumadiji, i kada je otišao u rat, kada su partizanima, ovaj, priča je bila da bolje opremljeni su bili upravo oni koji su imali rusko naoružanje, bio je tada onaj ruski ovaj, automat sa dobošem i tako dalje i tako dalje. Tako da, objektivno, Rusi su ti koji su nas oslobodili, žao mi je svima koji misle drugačije, ali to je istorijska neminovnost. Da li smo oslobođeni ili okupirani? Pa, između, u ratu su mi zapravo odradili tu revoluciju. Sad ja ne znam šta da kažem, s obzirom da je komunizam propao, komunisti se još uvijek dobro drže, ja ne bi to smatrao za okupacijom, jer i dan danas su nam na vlasti potomci svih tih ovaj, revolucionara iz 903. i 941. Vidimo da, eto, ja stalno spomenjem, evo kad pričamo o oslobođenju Beograda, imamo generalitenta Peku Dapčevića koji je dobio bulevar umjesto Milanke Savić, ničim zasluženo, u Kumodražu se ulica zove umjesto Kumodražske, i kako je bilo dogovoreno i kako smo pokušavali grupa građana da dostvarimo, da Milunka Savić dobije taj bulevar dole, dobio ga general Ajtet Peko Dapčić, koji je možda dva puta u životu prošao kroz Kumodraž, niđe veze s Kumodražom nema, čak ima veću i širu i lepšu ulicu nego što je Vojvoda Stepa, ovaj, koji je inače rođen u Kumodražu. Tako da, šta da ti kažem, ja ne bi, ja ipak smatram da bez obzira da li se slažem s ideologijom ili ne, zemlja je zemlja, narod je narod i ja držim da zemlju treba voleti bez obzira koji je režim i sistem na vlasti. To je neko moje stanovište. Vlast je tu, bude i prođe, pa i Nemanjići su vladali par stotina godina, pa danas ih nigde nema. Tako da, eto, imali smo i 350 godina Turke, pa dobro, nije da ih nema, evo vraća nam se ovaj brat Erdogan, ali u svakom slučaju ovaj, ja lično mislim da ipak kada proteraš nekog ko je oružjem došao da te okupira, da je to ipak oslobođenje. E sad, još uvek nismo slobodni u glavama, ali to je sad neka sasvim druga priča, eto, to je neki moj stav po tom pitanju. Ja evo, da završim ovu temu, znaš, ali što se mene tiče,
ovaj što ostaće ovaj 2024. ovo obeležavanje 80 godina ovaj ajde da kažemo oslobađanja Beograda po tom ovaj neverovatnom blamaži da su venci ovaj položeni na grob nezvanog junaka, eto ja stvarno nisam znao, ali ovaj ne znam još jednom samo kako to da protumačim, da jel ovde je kad ovi što znaš kad od ovih ljudi koji su da kažem protiv Vučića i njegove vlasti između ostalog ovi intelektualci govore o tome da mi imamo ajde sve ostalo nema veze nego imamo jednu vladavinu podprosečnih, znači Vučić je ovaj napravio da su svi oko njega u stvari neki propali ovaj đaci, uzmimo Siniša Mali koji je ovaj plagijator diplome, pa imaš evo Jorgovanku koja je diplomirala u Kosovskoj Mitrovici, a doktorirala u Sremskoj Kamenici. Pazi stručnjaka, znaš, da ne pričamo o Šapiću ovaj i njegovom doktoratu, pa onda imaš i ovu Brnabićku koja nije mogla ovde da završi fakultet, pa otišla da završi neki kurs u Americi i svi su mu takvi. I on valjda takve i namerno bira. Evo, zamisli, mislim, Vulina, Gašića i tako dalje, tu intelektualnu, te intelektualne veličine. I onda ako imamo takve ljude ovaj koji su došli na vlast i onda nije onda ispadne normalno ovaj ili kažem ti ajde da ne kažem da je normalno ali nije iznenađenje da doživimo ovakvu blamažu surovu blamažu neverovatno pazi da se venac ovaj postavi na pogrešno mesto bože me oprosti to je vrlo slično da ja odem sada ovaj da na godišnjicu očeve smrti da stavim cveće pa odem na neki drugi spomenik pa stavim tamo to je meni poprilično isto eto šta ti kažem ma da ti kažem nema tu mistike vidi da se mi ne lažemo bez obzira na stepen mentalne retardacije koja vlada u nekim vladajućim krugovima mislim da nije komplikovano saznati gde je groblje oslobodilaca Beograda. Zaista nije komplikovano. Ali da je to ipak politički, ono što je sramotno, mi stalno pričamo i u prošloj epizodi i pretprošloj, malte na svakom mi spominjamo, nije problem to što vi radi. Znači, to što vlast radi, radi, svako radi svoje i svako u svojoj struci radi onako ko misli da treba po savesti ili po nagovoru, nebitno. Ali ovde je problem što nas brukate, bre. Što nas stalno brukate? Zašto, mislim, zašto sad izmišljati neke stvari? Odeš tamo, pokloniš se tim ljudima, možda ih ne voliš, možda misliš da su bili pijandure, ne znam šta god, ovaj, da su bili divljaci, jeli ovce skupa s vunom, nebitno, ali ti su ljudi izginuli za oslobađanje tvojeg grada. Idi bre, pokloniš se tamo tim senima tih ljudi, staviš taj venac, to sve traje 5 minuta, neće ti kruna s glave otpasti, nećeš ti biti manji izdajnik, nećeš ti biti veći američki ili evropski prijatelj ako budeš se poklonio tamo na groblju. To je stvarno, to samo govori o odnosu, ali to je generalno, mi ne cenimo svoje žrtve. Što bi onda cenili tuđe? Mislim, date za našu zemlju, znaš, a cenimo kakvim cenimo te tuđe koje su nas ubijali, pravimo im spomenike, zahvalnosti i tako dalje. Ono, kad si spomenjao zemlje, zaboravio si divnu Francusku koja je sigurno među tri najveća zlikovca koja je ovaj, u odnosu prema Srbima i tako dalje i to se pokazalo i sada jel tako kad su Tačija stavili kad je ove godišnjice da ove 918. godine kada su Srbiju koje te 918. godine odnosno 23. a kasnije i 28. i do kraja do početka drugog rata predvodila parade srpska vojska je vodila paradu ovaj, ispod Triumfalne kapije, savezničku, na kraju su Srbiju stavili tamo. Znači, to je jednostavno tako, ovaj, tako da mi ne cenimo svoje, mi cenimo tuđe, ne znam, sklonili smo Tolbuhina, Maršala ovaj, i stavili smo nekog engleskog trgovca potpuno nebitnog i tako dalje, sklonili smo ovaj, Ždanova isto. Znači, to su sad neke stvari koje na kraju evo ti imamo Krasnova, njegova ulica je bila ovaj, kod tebe na Vračaru, pre neku godinu su preimenovali tu ulicu, te čovjek je sa zidom najlepše zgrade u Beogradu. Sve što imaš lepo u ovom gradu, da nam je ostalo, da nije srušeno, je radio te čovjek.
Mislim, mi smo takvi, to je prosto neverovatno i zašto nas oni brukaju, zašto pokazuju da smo debili, zašto to ovaj narod prihvata? Tek mi to nije jasno, ne znam šta da kažem, ja prosto sam šokiran i nereagovanjem, ljudi se samo smeju, vidi kao haha, pogrešio spomenik. Ma nije to, to ti samo pokazuje slugeranski odnos svega toga, da ti neko kaže ne možeš reći da su Rusi oslobodili Srbiju, oslobodili nas neki Ukrajinci. Ako Ukrajina nije postojala tada, i Ukrajina nikad u istoriji nije postojala, uvek je bila nečija. Ili Poljska, ili ne, jednim delom Turska, a veći deo svoje istorije bila Ruska. Mislim, to je to, nije to greška, to je prosto politički i nakon toga ti sledi, jel tako, neki dan nakon toga imamo poziv telefonski gde Vladimir Vladimirović zove našeg predsjednika, ponovo ga zove da on pismo komentarisali to da ide u kazan, ne, naravno nije otišao on, on ima neka preča posla, otišao je Vulin, jel tako, koji, pa sad se sprdaju sa time, ne znam, meni je to sve jednostavno pokazuje nemoć, i ono na šta su jednu lepu i, kako da kažem, ponosnu zemlju kao što je naša sveli, da budemo apsolutno nečije slugeranje, da smo onaj najgori ološ, ono prosto, kako da kažem, doveli su nas na nivo onog ne pijanca ispred samoposluge koji cirka za svoje pare, nego onog pijanca ispred samoposluge koji žicka lov. I onda ga, znaš, uslovljavaju, znaš i sam vidio si to, pevaj nešto, igraj nešto, mislim, ponižavaju ga, na to smo mi sad nivo. E, meni to smeta, meni to, kako da kažem, kao pripadnika ove građane ove države, pripadnika ovog naroda, jako, jako me taj nivo poniženja mi smeta. A to što su oni rade, to što rade, to je njihova stvar, to je njihov posao, Bože moj, narod ih izabrao, pa nek rade kako misli da najbolje. Nenade, ajde, ja bi te sada uključio još malo, ajde, baš kad smo to zagrebali, da baš ti kao neko koji se od mene bar daleko je više proučavao i srpsku istoriju, gde sam ja tanak, ali gledaj, na primjer, u nekoj državi kao što je naša, šta ja mislim da je urađeno, a ti kaže da nisam u pravu. Znači, neka država koja ima neke ozbiljne institucije, valjda ima i neku akademiju nauka, ima i neki, da kažem, taj institut za istoriju i noviju istoriju i tako dalje. I sada, po meni, znaš, kad bi sad skupio te, ajde da kažem ozbiljno, ne zezam se sa tim izrazom, najpametnije i najučenije, pre svega istoričare. I onda da iskupiš njih 10-15 najpoznatijih, jel tako, i da im daš zadatak. Ja, da zadatak bi bio daj sad idemo reset, što bi se reklo, sve menjamo i sada odredimo koliko, kao i neke druge države, ne možeš da ideš da preteruješ, koliko da imamo državnih praznika. I tu se vidi, na primjer, da u Evropi prosek da država ima, na primjer, 6 do 8 na primjer državnih praznika u toku godine, da ne preterujemo sa 20 ili da ne budemo sa 2-3, da uzmemo na primjer da imamo sada, ajde da uzmemo 6 ozbiljnih državnih praznika. Ja sad, što je najzanimljivije, pamtim kod druga Tita da smo imali 25. maj, 29. novembar, 1. maj, 29. novembar, što je zanimljivo, pamtim te praznike. Sad da me neko pita koji su nam državni praznici, dobro, setio bi se, jedan je za Sretenjski ustav, koliko ja znam imamo valjda i praznik neki zastave, ne znam kad je, i to nam je praznik, ne znam zašto, nije ni važno, pa onda koliko znam, da ne računam Božić i Vaskrs kao ove praznike, nego ove koje nisu religiozne. I ja mislim da smo mi, znači, to je jedna stvar, ajde ti istoričari kažite nam koje praznike da odaberemo za državne. I onda ajde da kažem u drugom redu da imamo jedno, ajde 10-15 praznika, kao što je na primjer dan oslobođenja Beograda, ako bi mu bilo to mesto, gdje trebamo da ih obeležimo ne kao državne, ali ovako da napravimo neku svečanost, da se na televiziji objavi da je taj dan i tako dalje. Ako se sećaš, ti si mene jednom pitao da li znaš koji je danas dan i zašto je značajan, a ja nisam znao, a to je bio dan kada je eksplodirala Smederevska tvrđava. S druge strane, pazi, mi imamo u istoriji, ako ćemo tačno, ajde, ja ću da nabrojim, a ti mi kaži, na primjer, mi nikad ne, nikad, da sam se ja setio da objavimo dan Maričke bitke, da odatle krenemo,
koja je nestala u istoriji, a mnogi smatraju da je bila čak i značajnija od Kosovske po posledicama koje je bilo. Drugo, mi smo izmislili prvi i drugi srpski ustanak koje su samo dve bune srpskog naroda, je li tako, po Turcima, pa onu prvu... 75. otprilike po redu, kako su Turci došli. Dobro, ali onu prvu, razumeš, kod vas tamo, je li tako, gde je bila u... Nije to prva, to je bio najveći ustanak Banat. Najveći, prvi najveći, je li tako, bio je u Bačkoj, je li tako, negde. Banat. Pa onda je, ajde da kažemo, da li mi treba i kao praznik to spaljivanje mošti Svetog Save da obeležimo možda... Koje se dešava upravo kao posledica tog ustanka. Da, koja je nastala kao posledica te bune. Pa onda, ne znam koliko znaš, mi nikad ne pomenemo neki datum iz istorije, na primjer, Brankovića ili Lazarevića, koji su nam bile, ajde, neki vladari koji su ostavili neki trag ozbiljan iza sebe. Onda, pazi, ne obeležava se ni najkrvaviji datum našoj istoriji, jel tako, zločin u Topčideru. Tako da ja mislim da tu nešto ozbiljno treba da se promeni, jer mislim da objektivno neki praznici koji to nisu, ne znam koliko oni zaslužili, se obeležavaju, a neki praznici koji su jako zaslužili da budu obeleženi se guraju pod tepih. Ne znam, ajde ti bar to, tu si mnogo veći stručnjak, pa kaži jel ja sam u pravu ili nisam. Ne, apsolutno si u pravu. Apsolutno si pravo, ali vidi, to sve opet ide, to smo pričali. Mi se odričamo svoje istorije. Pazi, ako ti možeš Francuskoj digneš spomenik i da pevaš Kreće se lađe Francuska, koja bre lađe Francuska, majko im, Hoštaplesku, lađe bila italijanska, niđe veze s Francuzima nema. Razumeš? Ako mi možemo zarad toga sve to da promenimo, ako mi možemo da pričamo i sad se obeležava nekakvo ubistvo nekakvog viteškog kralja, kako bre viteškog kralja čovjek bio regent, Hoštapler ološ, najgori vladar u srpskoj istoriji, najveće zlo koje nam se desilo, a ovde razmišljaju da mu daju ulicu u Beogradu. Pa dobro, evo, ja bih, izvini, sad nismo se pripremili nešto, ja se sjećam, pazi, kad imamo onaj Teslin dan, koji sad ne znam kad je, pravo ti kažem, on se više obeleži u Americi nego kod nas. Ti imaš tad, jel tako, na Nijegarinim vodopad se čak obeleži u bojama srpske zastave, razumeš, zbog porekla Teslinog, i napravi se neka akademija i to se obeleži kod nas, ne možda nađeš u novinama da je danas Teslin dan. Eto, ajde da uzmemo jedan primjer. Tesla nije bitan, zato što da ne uvredimo Hrvate. Pa dobro, ajde. Tako što, Bože moj, sad uvijek će se naći budala koji će kaže rođen u Hrvatskoj. Ma nije rođen u Hrvatskoj, idioti, rođen je u Austro-Ugrskoj. Hrvatska nije postojala. Ni u najavi. To je problem. To je problem. Znači, ta nepismenost i želja da se ti nekome dodvoriš, da nekome, nemoj reći ovo sad, ugrediće se ovaj, nemoj reći ovo, a oni pričaju. Oni pričaju. I u drugom ratu poklali mu tamo ono porodice što je ostalo, srušili kuću i sad u takozvanom domovinskom ratu srušili mu kuću i spomen. Pazi bre, o čemu mi pričam? I tako da. Dobro, pazi, to ti je... Ali kad ti meni diskomentarišeš nešto drugo što je takođe zanimljivo, a tebi to čini mi se najviše dopalo. To ti je upravo šta se desilo, da li je ljubav na pomolu, ljubav puca ili šta. Imamo komentar Branka Ružića na N1, prozivanje, ja ne znam šta se tu događa, ali to počnimo ljubav iz početka, šta se dešava? Pa ja sam tebi rekao, znaš, da je meni zanimljivo u ovom zadnjoj nedelji, možda je to slučajno ili ja nešto priviđam, ili u zadnje vreme, da dva bliska, ne kažem da su bili, pa dobro, čak i ajde da neki način i saradnika predsednika Republike, a to su Emir Kusturica i sad ovaj Ružić, koji su sve vreme, ajde za Emira da kažem, ajde, ne znam da će ti se složiš, ne, uopšte mu ja ne zameram, on je se ovo zadnje vreme ponašao, mislim u zadnjim godinama, da nije dirao ovu vlast, nije da ga nešto to zanimalo, bavio se nekim svojim poslovima, pa ipak je bi ga i sa Vučićem i sa Dodikom je
pravi onaj grad, jel tako, Andrić grad, država mu je pomogla da dobije on, tamo u Mokroj Gori ovaj ono sve, znači može se da reći da, da je bio ovaj nekako onaj koji, ne mogu da kažem da je sad kao ovi ostali da je uzdizo ovaj i blamirao se da će da, da priča da nam je predsjednik ovaj vizionar ili ne znam šta, ali nije ga dirao i bio je sasvim u redu sa njim. Isto tako i ovaj Ružić, pa on mu je bio ovaj, kako bih rekao, u koaliciji, on je više puta njega branio u nekim istupima zato što su ovi zajedno ovaj jahali. I sada odjednom evo imaš, to je bilo zaprepašćenje da se Ružić pojavio na opozicionoj televiziji N1 i dao neke izjave, na primjer, koje su ovaj uznemirile predsjednika da je morao da reaguje. Znaš, ja to nisam gledao, ali sam čuo da mu je, na primjer, najzanimljivija bila tu izjava, a to su baš iz opozicije to dolazilo, pošto se stalno, ako se sećaš, pričalo da je Đilas lopov, da je ukrao 619 miliona, pa to ja mislim da je bar jedno par stotinu puta ovaj tih 619 miliona pomenuto od Vučićevih poslanaka u Skupštini. I onda je Ružić rekao, što isto kaže i opozicija, pa dobro, ako je ukrao te pare, zašto se ne uhapsi? Ako imamo lopova za koga se zna da je pokrao te pare, znači mi živimo u nekoj državi gde se lopovi ne hapse. Zašto ga ne uhapsi? To je on u stvari, to mu je najincidentnije što je rekao u tom programu, a inače, znaš, zamereno mu je da u celoj emisiji nijednom nije pohvalio ovaj predsjednika, niti mu ovaj niti ga podržao za neke stvari, pa je to eto izazvalo ovaj negodovanje. Pa onda Kusturica je sada, prvo je Kusturica ide sve više i više. Prvo je rekao onako da ne treba da se kopa ruda, ali ne nešto drugo, nego eto da je to protiv države naše i zagađivanje i uništavanje sredine. Ovaj, pa je onda sada ovaj dalje išao zadnji put i rekao da ovde postoji vrhovno biće koje odlučuje šta će da se radi. I ovaj i evo on reče ovaj jel tako da će iz život svoj da se zaustavi rudarenje, pa su ga ovi zezali tako što su mu napravili kao nagrobni spomenik da je izvršio samoubistvo kada je rudnik počeo da radi. Ali ja nekako, ali pazi, opet ima tu nekih opravdanja, jer je Kusturica se dva puta borio da mu nikl ne bude istraživan tamo gde on živi, ovaj u Mokroj Gori, i uspeo je u tome da spreči tamo, da tamo ne rovare, i on je evidentno zaljubljenik u tu prirodu. Ovaj, bio sam u tom ovaj Mokroj Gori, to je stvarno onako prava divljina u najpozitivnijem smislu te reči, dok je Ružić i ranije imao neke blage egzibicije, mora se priznati, pa da je on iz SPS-a prvi koji je izleteo i nije čudo. A meni je opet veliko iznenađenje da je ovaj novinar sa televizije Srbije, kako reče da se zove? Ovaj, Zoran, Zoza ga zove. E, Zoza je bio ovaj poprilično, da kažem, hrabar, s obzirom da je na RTS-u, da je ovoga, da kažem, malo zezo u intervju i čak mu postavio krajnje neprijatna pitanje, gde ovaj, ako ja sam pravo ti kažem, nisam gledao intervju, ali gledao sam ta dva klipa, ovaj, kad mu ovaj postavi pitanje i ovaj onako začuti, ovaj začuti, ovako zanemi i ne zna šta da odgovori i kaže ajmo na drugo pitanje, znaš. A ovaj mu je baš lepo, ako neko nije to gledao, baš mu je jedno korektno pitanje postavio, a to je pitanje bilo ako je on kao predsjednik odlučio da mi sada imamo jednu debatu o kopanju litijuma i da pozovemo stručnjake sa svih strana i različite ljude da kažu svoje mišljenje, pa onda kad svi to kažu, iznesu, da mi odlučimo da li da kopamo ili ne kopamo. I on ga je pitao zašto u toj debati, ako se neko javi da kaže da ne treba da se kopa, ovi ga napadnu ko zlikovca. Ko zlikovca ga napadnu, i to predsjednik prvi. I ovaj ga je lepo pitao zašto ljude koji drugačije misle tako tretirati. E, on je tu zanemeo,
čuto 10 sekundi i pitao je li imate još neko pitanje. To je bilo ovako, i jeste ga je ovaj Zoran još dva puta tako ovaj sitno, kvarno isekao da se ovaj zagubio. Tako da je meni ovaj sad pitanje da li je ovo, da li ova trojica ide koje sam ti pomenuo, Zoki i Ružić i ovaj Kusturica, da li su to slučajne pojave? Pazi, apsolutno slučajne pojave. Ajde, desio se puko Kusturica, jel ne može da iz, jel svata je, ovaj, jel je neki ljubitelj prirode, ovaj Ružić ajde dočekao priliku da i on nešto kaže, ovaj Zoks ajde ohrabrio se, ajde. Možda je i to sve nešto slučajno, ili je to početak ovaj, kako bi rekao, neke ovaj ozbiljnije druge priče i da će možda nešto da se okrene i drugačije. Ne znam šta misliš ti o tome. Znaš šta, sve si to lepo rekao i slažem se ja s tim što je meni mnogo zanimljivije kad je predsjednik rekao eto, pogrešali smo, ko radi taj greš, ovaj ga pitao, pa da li možemo da očekujemo tako jednog dana da se pogrešimo. Da, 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 to mu je rekao, ne, on je rekao, pa ne, znaš šta je tu bilo, on je rekao, ne, Vučić je rekao da se greške uvek pojavljuju i eto, u fabrici tekstilnoj se desi da se neka ubode i na iglu, pa kaže moguće su greške, pa ga je ovaj pitao, pa dobro, ako su greške moguće, da li to znači i kod, kad budemo eksploatisali litijum da mogu greške da se ovaj naprave, i onda je ovaj začuto. To je da, da. E, tu je sad zanimljiva jedna druga stvar, a to je odlično si me podsjetio na paralelo, znači između te dve teme, koliko veze ima. Vrlo je zanimljivo da nama malo malo eksplodiraju ovaj fabrike koje se bave tom vojnim potrepštinama, da tako kažem. Pa sad da li je to municija, da li je samo naoružanje, ali to je vrlo zanimljivo. Mislim da je to nedopustivo jednoj državi da je tako dižu u vazduhu ovaj te objekte. To opet govori o tome da ni budnost nije na nivou, niti službe ne rade svoj posao. A opet sa druge strane može da nam govori da je to pokazna, da je to neka vrsta pokazne vežbe, šta će vam se desiti ako nastavite da trgujete s ovim ili sa onim. A što se tiče ovoga, ja lično mislim da opet je pokazna vežba, znaš, opet je vezano sve sa ovaj, ovom pričom prvom, a to je da nemoj se praviš mnogo pametan, znaš ko te postavio, i ovaj, ako ne budeš dobar, dobit ćeš po nosu, sklonit ćemo te. Mislim da je to u tom, kako da kažem, maniru jednostavno izvedeno, ali sa druge strane, mogli bi da sa jednim velikim procentom da kažemo da polako mu se ljulja Brodić. Da jednostavno se, da su to neke naznake, ovaj, da su neki ljudi skupili hrabrosti i da ovaj, malo zaljuljaju, jer objektivno vidi, kako bih rekao, treba imati čuku i uraditi ono što je voditelj na RTS-u uradio, a to je da budeš čovek i da budeš, da ga stvarno postaviš pitanje, znaš. A fakat je da je mu elitiju najškakljivija, kako da kažem, tema. Koju... To boli, boli ga to, je najviše. Pa to mu je tema na kojoj on ne može da pobedi. Baš ono mora da se napinje užasno. On izbore bi lagano dobio, ali kad bi tema bila ovo, ja ili litijum, on bi pao na keca, ne bi trebalo. Znači, oborili njegovi. Samo da ti kažem, da se, nije da se ne slažem, nego postoji i druga mogućnost. Ove, pazi, mi imamo poprilično, ako pratiš to, ovaj, tih nesreća, i svaki put, pazi, se ima isto objašnjenje, pa dešava se, znaš, pa ajde, ili, jel tako, ginu i perači prozora u Americi na svakih 5 minuta, pa je to, ovaj, eto, dešava se, ali izgleda da se dešava previše često. E sada gledaj moje razmišljanje, da može da bude, slažem se sa tvojom teorijom da je to opomena, jer su baš česte te, ovaj, incidenti u fabrikama oružja, ali i na drugim mestima. Ali ja, gledaj sada, jedna je činjenica koja postoji, da smo mi, znači, jedna od najkorumpiranijih zemalja na
planeti i sada možeš da odeš tamo, vidiš ovaj na engleskom napišeš the most corrupted countries i onda će Srbija da dođe u vrh, pazi u vrh, ja mislim da su tako neke države Sierra Leone, Burkina Faso i tako dalje s nama. Znači ovde vlada teška korupcija u svakom delu društva, u svakom delu društva. E sada ti ispričam znači jednu scenu, idem ja sa mojim sinom koji ima 30 godina i prolazimo pored Difa, ovaj ovde pored Slavije. I on mene ovako gurne zaprepašujući i kaže, jao, jelo, vidi ovo, šta da vidim, je bio, meni je to sve normalno. E, tada su bili neki radnici koji su popravljali fasadu na zgradi DIF-a i napravili su neku konstrukciju koja bi trebala da se zove skela. Pazi, to izgleda onako da se prekrstiš i rukom i nogom, našta su, oni su to sklepali, nešto ovo ono, i oni sad to rade, ono se ljulja, čoveče, da ne možeš da zamisliš. Ja to ne bi ni primetio, jer smo mi ovde skubane žabe, razumeš, i ne primećujemo takve stvari. I on mi sad kaže, stani bre, da li je ovo moguće, kaže, u Švajcarskoj da ovo, tu bi bila traka okolo žuta, tu bi bile svetla, ona rotirajuće, tu bi bile, ne znam kako napravljena ta konstrukcija, a ovi su to sklepali. Zašto? Da uštede pare, to ti je cost saving, što kaže, jer oni ako regularno prave tu kako treba po zakonima tu skelu, to bi koštalo tri put više. I ako bi ta skela, ako treba, ajde sad da gađam neke brojeve, ako bi ta skela koštala na primjer 5000 evra da je napravi za celu zgradu, njemu je bolje da sklepa tu skelu za 1000 i da inspektoru 1000. I onda je prošao sa dve. I tako radi, ono se klima. I ja sam, i meni je ista jedna teorija, toliko ima tih nesreća, naročito po ovim građevinama, pa to možeš svaki drugi dan da čuješ i po tim fabrikama, da ovi, znači, koji su vlasnici tih fabrika, a koji su alavi, da alavi ne mogu da budu, kao i svi iz SNS-a, to je jedna alavost koja je nezapamćena u našoj istoriji, jedino je Baja Pašić tu bio negde blizu, i oni sada da bi uštedili pare, uštede naravno ovamo na sigurnosti tih radnika i to plaćaju nekom korupcijom. To je moja teorija zašto ima toliko ovih nesreća, a možda nisam u pravu. Znaš šta, to bi moglo da stoji, ali znaš šta je tu problem? Problem je što ja razumem kada uzmeš ove nesretnike da to rade, pa gazda dođe i kaže, ma peni se na to, boli me uvo, znaš, to je jedno. Ali vidi, proizvodnje ubojnih sredstava se pravi po tačno određenom standardu. I to ne može, vidi, apsolutno ne možeš ti da nosiš vunene čarape i puniš, ne znam, ono, granate. Jer pre ili kasnije bacit će ti, ili tako, doće do stačka elektriciteta, doće do varnice i ode sve u vazduh. Znači, to ne može da se desi. Znači, opet kažem, postoji određeni standard, to su ljudi koji su posebno obučeni za taj rad, to su posebna kontrola, znači nije to, kako bih ti rekao, baš tako, eto sad kao pustiš neku budaletinu da ti vodi proizvodnju naoružanja i municije, to čak mislim da ni ovim moronima ne može da padne na pamet, oni bi to verovatno uradili, ali prosto to iza toga stoji država, znaš, neki, bar bi trebalo neke ozbiljne državne institucije koje nisu baš tako mekane, kako bi ti rekao, i popustljive u varijanti pustite, ne znam, kako se zvao onaj što je vodio elektroprivredu, pustite njega nekom on, znaš, fabriku, pa neka se zeza tamo kako hoće. To baš, to ne bi trebalo. Ja sam ubeđen da mi to tako ne radimo. Mi ipak proizvodimo topove koliko 150 i više godina, poznati smo po tome, poznati smo po naoružanju i municiji, nisu mi baš, kako bi ti rekao, ko proizvodnja automobila, pa pravimo jedan jugo 100 godina, nije to baš tako. Mislim da je ovaj, to je jedna ozbiljna grana industrije u kojoj smo mi dosta dobri, radimo dosta dobro i ovaj, nisam je ubeđen da to može tek tako, sad ti pustiš nekog kursistu da ti on vodi proizvodnju municije. To baš bi bio, kako da kažem, to bi stvarno bilo dno dna, i ne verujem da je to baš tako. Znaš, stara Jugoslavija, evo sam jedan podatak, trećina svih prihoda stare Jugoslavije dolazila je iz vojne industrije. Znači, toliko je vojna industrija imala moć, recimo, pa imali smo, na primjer, tada po 20-30 milijardi dolara godišnje prometa, pa ti vidi. Isto je sad i sa ovom Srbijom, znači, to nam je
profitabilnija grana, baš ne znam. Meni je ovo mnogo sumnjivo, znaš, meni je mnogo sumnjivo zašto se desilo sada, onda se on priča sa Putinom, ne ode u Kazanj, pa onda ovo sve, kada se sve to zameša, ja počinjem da sumnjam, jer mislim da koincidencije ne postoje, da to prosto se tako treba, neko odredio, nekako mi je to čudno, i ovaj, meni je se to zanimljivo zašto se desilo, volio bi da, eto, kako da kažem, da se to istraži, da zaista znamo šta se događa, to neko pokušava, jer to je akt terorizma, ako je neko digao u vazduh tebi, to je zaista teroristički akt u jednoj državi, a ne zaboravimo da smo imali, jel tako, samo pre par meseci imali smo onoga što ubija žandara, imali smo onog ludaka što je tamo pucao na policajce, ne znam, i tako dalje, i tako dalje, šta sve, znači imaš onako vrlo zanimljivo da se sve to nekako dešava nama, zašto se to dešava nama kad smo, kako da kažem, lider u regionu, mi vole nas svi na svetu, tu nešto neštima, znaš. E, tu je, dolazi ova naša zadnja tema, a to je dolazi... Ne, ja stani, pre zadnje teme, ajde da tebe ovaj... prozovem, ovaj, ja mislim da znaš i da bi lepo mogao da kažeš čitaocima, slušaocima, bilo bi nešto zanimljivo. Evo, dok ja ti pričamo, ja ne znam kada će da se objavi intervju, danas je Sveta Petka, ovaj praznik prepodobne mati Paraskeve, i ovaj, i sad je prvo, meni je tu zanimljivo da u zvaničnoj biografiji, ako gledaš, ne znam, na Wikipediji ili negde, oni kažu da je to vizantijska podvižnica iz 11. veka i ovaj, i mnogi je svojataju je Grci, da je njihova, svojataju je čak i Albanci, da je Albanka, a i mi da je Srpkinja. Međutim, koliko ja znam, neki istorijski podaci, ako bi se gledalo, govore o tome da je najverovatnije da jeste Srpkinja, i ovaj, i koliko ja znam, jel tako, ovaj, da se njeni, da se njene ovaj mošti čuvaju negde u, jel tako, u Rumuniji, u Jaši, tako je. Jeste. Ajde, ovaj, lepo je, i a što je opet najzanimljivije, ajde sad da ne bude ružno, i predsjednik Vučić je čestitao ovaj SNS-u praznik Svete Petke, jel valjda su oni uzeli Svetu Petku za zaštitnika. Pa to su ovaj, nasledili od radikala, koliko se meni čini. A od radikala, dobro. Ovaj, pa, ovaj, dobro, ajde, jel bi mogo ti nešto ovako zanimljivo da kažu Svetu Petku, ovaj, da dodaš bar uz ovo, uz one... Znaš, to je preambiciozno da ja pričam o Svetoj Petki, ja nemam takvu ambiciju, ne smatram se jednostavno. Ja sam zaista imao veliku, jedino što sam imao veliku čast i zadovoljstvo da odem do Jašija i da ovaj, poklonim se moštima. Ja mogu samo da ispričam, eto, jedan detaljčić koji je meni bio jako zanimljiv. Na stranu što kada se uđe unutra, to je jedan nevjerovatan osjećaj. Ne? Mislim, jedna energija koja je nevjerovatna, i svakom bi preporučio ko može i ko je prilici da ode da to osjeti. A drugo je, pošto je ona mirotočiva, i tu stoje ovaj, vatice koje vernici uzimaju, i ovaj, sa njenog kivota se ovaj, uzima taj miro. Ono što je meni zanimljivo bilo, ja sam tu jednu vaticu uzeo za jednog našeg drugara i stavio u džep, no? I ta vatica je bila 3 ili 4 puta oprana, prosto zaboravim da izvedim iz džepa, nekako se to ono vate, ali se ne osjeti, ona je i posle 4 pranja zadržala miris. To je meni jedan podatak koji onako meni bio, ovaj, kažem, opet pored te energije i tog osjećaja kada si tamo i neke blagosti koje osjetiš, ovaj, to je jedino što mogu da kažem, a lično slažem se s tobom da je, a, znaš, to je sad malo relativno, znaš, svetitelji, svojatiti svetitelji u smislu da li je Srbin ili nije Srbin, ona jeste sigurno, nema tu šta, jer mi smo grobovima naših svetitelja omeđi ili u stvari granice naše države. Znači, s jedne strane je to Sveta Petka gore, jer to su zaista naše teritorije, to ono što nije sporno. Cela ta Besarabija, ili kako je ovaj, danas zovu deo Moldavije i Rumunije, to je prosto sve, kako da kažem, srpska zemlja, pa na kraju krajeva Obrenovići su, Miloše to znao. On je kupovao i posjedovali su veliku teritoriju, više od pola Moldavije je bilo, kako da kažem, katastarski ili po tapijama je pripadalo porodici Obrenovići. Tako da što se toga tiče, to nije sporno, ali mislim da svetitelj ne bi bio svetitelj kada bi pripadao samo jednom narodu. Znaš, imaš situaciju kod Svetog Vasilija Ostroškog, dolaze svi da se i klanjaju i da ga poštuju i da se mole
i svako ko traži neku pomoć od svetitelja iskreno, ja mislim da će da mu se to da ostvari, da će pomoć dobiti. I jednostavno ne mislim da svetitelj ima tu nacionalnu pripadnost, jer znaš, mislim da je ona bila samo dobra Srpkinja, ona verovatno nikad ne je bila ni svetiteljka. To ja to tako vidim. Ne, i ovaj da kažem na kraju, evo baš danas kad je ovaj dan Svete Petke, čitam vest da je na Kalemegdanu ovako velika gužva ovaj pred crkvom i ljudi dolaze na taj dan u crkvu i tako dalje, i onda po tome možemo i to, znaš, kad imaš, ja sam radio na tom srpskom radio programu, pa smo mi imali tu običaj svaki put kada je neki praznik, ovaj, čak i manji praznici, a ne ovako Svete Petke, da pročitamo bar malo, ako je neki, ajde da kaže, manje poznat svetac, bar mu pročitaš dve, tri rečenice šta je, a kad je neki ovako poznati svetac, onda mu posvetiš malo više teksta o životopisu i tako dalje. I onda kada se govori o Svetoj Petki, uglavnom u prvoj rečenici kažeš Sveta Petka je jedna od, ako to može, ako to nije ružno reći, ali ajde, je jedna od najpoštovanijih svetaca u našem narodu. To može da se kaže, ajde, slobodno, može, da može. Sad ne merimo sad svece, pa, ali dobro, tako jeste. Ja mislim jeste. Da u pravoslavlju generalno Sveta Petka je, pogotovo među balkanskim zemljama i Grcima, Bugarima, Rumunima, najpoštovanija svetiteljka posle Bogorodice, apsolutno. Pa da, da, pa čak ona, pazi, vrlo je zanimljivo i to je lepo tako i čuti, bez obzira što mi znamo da je Srpkinja, da nju, na primjer, zovu u Grčkoj Sveti Petka Grčka, u Bugarskoj Sveti Petka Bugarska, u Rumuniji Rumunska, u Makedoniji čak zovu je Sveti Peta Makedonska, pa onda čak i neki zovu Svetu Petku Beogradska, na primjer, i taj izraz imaš. Eto, ajde malo da pomenemo nešto iz, vrlo retko pomenemo nešto iz našeg pravoslavlja, a lepo je da si ovo rekao i to tvoje iskustvo sa putovanja u Jaši. Znači, koliko sad, reci ti meni, ajde, koliko je ta Jaši daleko od na primjer, od Temišvara, je li to baš negde ne daleko? Ne znam koliko je Temišvara, ali to je nekih 800 i nešto kilometara od Beograda. Sad, pa je, nije ni blizu, je bi ga, Pa dobro. Nije, da ti kažem, nije to daleko, to je prvo putovanje, ja zaista svakom preporučujem koji je u mogućnosti, mi smo išli u sopstvenoj režiji, nas dve porodice, prvo samo putovanje po Karpatima i prolaze kroz Rumuniju je zaista prelep. Rumunija je jedna mnogo lepa zemlja, ali zemlja koja se meni jako dopada, jako mi podsjeća na staru Jugoslaviju i vrlo se prijatno osjećam u Rumuniji kad godim i taj narod nas nekako voli. Ne možemo se pohvaliti da Srbe, bez obzira što naše predsjednika voli sve, ceo svet, ali Srbe objektivno malo ko, znači kao Srbin se malo gde bio lepo prihvaćeno, to je u delu Rumunije i Bugarske. To su jedine dve zemlje da sam se kao Srbin osjetio onako baš da mi je bilo lepo i da te prihvate, kako da kažem, bratski. To nisam doživio ni u bratskoj Rusiji, u bratskoj Grčkoj i tako dalje, svim tim bratskim takozvanim zemljama. To nisam jednostavno. Eto, kažem, samo u jednom delu Bugarske onako baš se obraduju kada vide da si došao iz Srbije, iz Beograda. Isto tako je bilo u Rumuniji, stvarno su nas prelepo dočekali i gde god su čuli da smo došli, bili su jako ljubazni prema nama i vrlo, vrlo srdečni, preosjetljivi, tako da ja preporučujem svakome, to je prelepo putovanje kroz jednostavno prelaziti Karpate, prelaziti, voziti se. Mi smo išli pre, ima tome sad već 10 godina, ali znam da su putevi izgrađeni, da su autoputevi izgrađeni, tako da bi to putovanje sada i trajalo mnogo kraće. Istina, ja bi opet išao ovim, kako da kažem, običnim putevima, jer kažem, prelepo je preći Karpate. Tako da ne mora se ići svaki put na more, može se ići recimo i more u Rumuniji, recimo Konstanca, koja nije mnogo, nekih desetina kilometra od Jašija, je prelepo i letovalište i zaista i ono što mi ne znamo, na primjer cenovno je ono nama vrlo prihvatljivo za razliku od nekih destinacija gde uglavnom idemo, a što se tiče estetike, moram da priznam da mi je to, a obišao sam dosta toga, moram da priznam da mi je to možda i po najlepše letovalište u kome sam ja bio. A znači, obišao sam ovo tradicionalno po Evropi, nešto malo po svetu, ali ovo je onako baš mnogo lepo izgleda, ta Konstanca, i meni se tako generalno zaista dopada. Tako da, eto, neka preporuka našim slušalcima, gledalcima, ako budu u prilici, nije skupo otići u Rumuniju, gorivo jeftinije, putarine su im jeftine,
vanpansionski isto su vrlo povoljni, tako da sređene su plaže, a opet kaže može se spoji, lepo se koristi, da se ode i do Jašija, da se poklone Svetoj Petki, ko, ovaj, ko veruje, ko voli, ostiće zaista nešto što ne svakidašnje. Ja sam, opet kažem, iz mojeg iskustva obišao sam, ja mislim, najveće svetilište ovaj, u Srbiji i nešto malo po Evropi, ali taj osjećaj, tu energiju, tu blagost, samo sam u Jašiju osetio kod Svete Petke. Zato kažem, nisam ja baš najpozvaniji da o njoj pričam, niti bi se sudio da nešto, eto, mogu sam ispričan taj, da bilo šta, ja nešto komentarišem, ko sam ja, da ovo, ipak ja nisam imperator ove Srbije, da znam baš sve i sve o svakome i da mogu da sudim svakome, to je ovo, pa dobro, ali je za neke druge. Stvarno dode. E sad ja moram tebi da nekako ova tema zadnja, mislim, upao sa ovom, što je opet lepo, drago mi je, je priča o tome da je kod našeg cara, nekrunisanog, došao jedan krunisani kralj. Ja mislim da niko živi ne zna kako se ta zemlja zove, ja pa evo pokušavam se vremena da se setim, znam da je to Eksa Svaziland. Kako se sada zove ta neka Tarireja, Talaleja, to će ostati misterija za mene, na kraju krajeva nije ni bitno. Ali, ovaj, kaži ti meni, da li je realno zaista, treba naravno da očekivati goste, žao mi je što se više pažnje pridaje nekako i Ursuli, koja me uvek, to ime me podsjeća na morsku vešticu ovaj, iz skandinavske mitologije, tim nekim polu, kako kažem, tom nekom polusvetu koji nam dolazi iz Evrope, više se posvećuje pažnje nego recimo prijemu tog nekog garavog kralja koji je došao eto, iz neke male zemljice koja je malo pa menja ime, a opet sa druge strane vezana je sa tvojom, jel tako, domicilnom državom Engleskom, oni su bili njihov dominion, koliko ja znam već ovaj, duže niz godina. Kaži ti meni, kako ti vidiš ovaj, celu ovu situaciju iz predačinu sa time što je te čovjek došao, a boga mi sa druge strane toliki značaj se pride ovaj, dolazku pa jednog kralja, mislim, ovde. Ne znam da li si ti primetio da je, pošto je svuda objavljeno da je kralj koga, čijeg imena ne možemo da se setimo, bio ovde, ali ne znam da li si našao detalj da je on bio 4 dana u Srbiji, znaš, i onda se, ovaj, i čak su neki postavili pitanje kako to ni jedan političar ovde, ajde dođe jedan dan, neko prespava, pa 2 dana, što je neki apsolutni maksimum, a ovaj nam se 4 dana zadržao, mora da nam je jako blizak ili je to ostao sa porodicom malo da se odmori. A to možda čovjek nije, recimo, probao sarme ili probao prebranac ili nešto, rekao ovde, klopo super, hoću da ostane još 4 dana. Pa ne, pa ne, sve je to u redu, nego, znaš, ajde sada završim ovaj razgovor, ali jedna od tema koju možemo nekad da načnemo, a to je srpska diplomatija od Miloševića do danas. I sad opet je bio skoro neki tekst o tome da našu diplomatiju sada apsolutno vodi SPS, Dačić i njegova ekipa. I onda je jednom bila pitanje Dačiću kad je jedna od ovih napumpanih starleta dobila mesto u ovaj u tom, kako se zove, MUP-u, ministarstvu SIP-u, je bi ga ili ne znam kako se zove, u ministarstvu ajde spoljnih poslova, onda su, pazi, vrlo zanimljivo su neki od ovih jutarnjih programa, pa su rekli Dačiću, pa dobro, je li to normalno da se tu stalno zapošljavaju neke starlete ili ne znam kako bi ih nazvao, a on je, pazi, za neverovatno čudo rekao, pa kaže da, to tako i treba, pa kaže treba neko i da je lep da bi tu radio. Pazi, tu bi, gledaj, ja sam živeo, opet da ponovim, sada u Australiji, gde je izuzetno zajeban taj zakon o diskriminaciji. I ti ne smeš nikog da praviš diskriminaciju, da li je on druge vere ili je druge rase ili je ružan ili je debao ili tako dalje. Ako se primeti, pazi, ako imaš sreće, na primer, da ti sada konkurišeš na primer za nekog tamo direktora i da te oni odbiju zato što si ti debeo, na primer. E sada, samo ako postoji neki dokaz za to, da su ti napisali zbog preveličke težine i tvog izgleda mi te ne primamo, ti bi tu mogao, to bi ti bio najsrećniji moment u životu da te tu odbiju na taj način, jer bi tu mogao da tužiš državu i da drmneš debele pare. Pazi, debele pare.
Ali ovaj ovde, pazi, kod nas je to normalno, pazi. I onda mi imamo u toj diplomatiji kadrove neverovatno loše, pazi, ne možda zamisliš koji nam tipovi, ajde što Šabana Šaulića, sin nam je konzul u Švajcarskoj, pazi, u Švajcarskoj koje, gde je bitan konzul, nije to sad neki koji ide, zato što imamo dosta veliku ovu, naš, ima dosta naših ljudi, a i pazi, Švajcarska nije zanemarljiva zemlja da imamo nekog pametnog tamo, mi šaljemo Šabanovog sina po zasluzi zato što je ovaj u Mrčevicima pevao na skupu SNS-a, a kažem ti, to je jedan od hiljade slučajeva da vidiš ti koju mi kurtu i murtu šaljemo za te ovaj ambasadore. I znači cela tama nama diplomatija je tako pukla da ni na šta ne liči i razlog toga je verovatno i dolazak ovog poglavice koji je tu došao na 4 dana, jel mu je tako, jel tako radimo mi, i to je i razlog zašto imamo neverovatno čudan tretman, što bi se reklo, prema gostima koji dolaze, i mi kad ovi naši idu negde, i to ti je zanimljivo. Pa mi smo imali, čoveče, situaciju da nama član naše diplomatije bude uhvaćen na aerodromu kako krade miris. Ajde, šta da ti kažem, zamisli to. Znači, eto, kažem ti ovo što si načeo za nama dragog poglavicu koji je došao tu, ovaj, ureduje sve to lepo, ali ja mislim da je to sve vrh ledenog brega, a ispod je jedna skandalozna loša diplomatija koju imamo zato što ih vodi ovaj Dačić, ovaj čovek koji i sam, znaš, više voli da uvati mikrofon nego leba da jede. Eto, taka nam je situacija. Ti nisi razumeo. Prvo i osnovno, mi smo jedina zemlja na svijetu koja ima raspivanu diplomatiju. To je prvo. Drugo, mi smo zemlja koja se hvali da ima najlepše žene na svijetu. I ako mi imamo najlepše žene na svijetu i svugde su nam lepe, znači od ministarki, ministara, predsjednika, ne znam, voditeljka, ili imamo voditeljku na televiziji koja kaže da najbolje, jedna od 5 najboljih riba u istoriji Srbije. O čemu onda pričamo? Zašto mi tu lepotu ne bi gurali u diplomatiju da svet vidi lepote Srbije i da nas više vole? E, nije to vrlo logično, pravo ti kaže, kad imamo raspevnu diplomatiju, to ti je ono, onom filmu, onaj, onom duhu kultnog filma Ljubav i moda, znači lepota, moda, raspevano vedro, razumeš, ono, puno silikona, znači, jednostavno, to ti je, odatle počinje rudarenje, razumeš? Tako da, da ljudi vide vrednosti ove zemlje, a ne nekakvi naučnici, ne neki tamo budale, razumeš, ono, ova deca što pobeđuju, razumeš, nekim tamo takmičenjima po svetu, pa to svako može, razumeš, nije to velika stvar biti, ne znam, svetski prvak u matematici, fizici, hemiji, znaš. A treba biti najlepši, treba biti onako oplemenjen silikonima i tako dalje i tako dalje. Tako da, znaš, ja mislim da je to u tom maniru i ne slože se s tom. Imamo raspevanu i lepu diplomatiju koja svugde po svetu samo bere uspehe i gde god se pojavimo, mi smo uvek zapaženi. Naš predsednik, jednostavno, svih 32 predstavnika u jedinacijama su ga gledali od onih 196, tako da puna sala je bila, mislim, to sad što ovih 170 nije bilo, to mislim, to je njihova greška. Ali u svakom slučaju, mislim da je to ipak pametan i mudar potez da mi tako treba da radimo, jer jedna carevina mora se odlikovati lepotom. Lepota je naš adu. Znaš šta, ja bi tu imao jedan predlog, ako se sećaš, to je čak zanimljivo da je Šešelj to na televiziji izneo, da je u svoje vreme Dačić išao sa nekom delegacijom, ja mislim da je bila Rumunija, i da su vodili sa sobom plesnu grupu, žensku plesnu grupu. I posle toga je izbio incident zato što se jedna od članica te plesne grupe žalila na to da je imala, kako bi ti rekao, imala zahteve od članova delegacije za spolni odnos. I sada, ovo je sasvim u redu ovo što si ti rekla, ali malo to trebamo da nadogradimo. Znači, mi bi trebali tako da imamo tu jednu plesnu grupu koja bi svuda išla kad ide Vučić negde u posetu. I te plesne grupe da, kako bi ti rekao, zadovolje ove goste tamo, druge ostale, a kad nama dolazi ovaj poglavica, i njemu plesna grupa, čoveče, i njemu uveče ono pred spavanje, na primjer Dačić dovede jedno 3-4 kako bi rekao,
plesačice, razumeš, a sve one naravno treba da rade u ministarstvu inostranih poslova i da budu stalno zaposlene. I onda bi kapiram, to bi se zvao KUD MIP. E, KUB MIP, razumeš, i on bi bio, znači, i tu bi mogle i da ne bude dosadno i da se menjaju te članice, kako bi rekao, i onda da ih vodimo u inostranstvo i kad ove poglavice i ove dolaze, isto tako. I stvarno bi tu mogli da budemo jako originalni i onda bi nam češće i dolazili, pazi. Znaš kako ali, to moramo da imamo sekcije, pazi, taj KUD MIP bi morao da ima nekakve sekcije, recimo, kad idemo u Evropu, bila bi jedna sekcija za klasične plesove, kao što recimo valcer. Da, da. Kada idemo Španija, Portugalija, razumeš, jedna sekcija koja pleše samo tango. Onda ako idemo u Južnu Ameriku, samo rumba, samba, ča-ča-ča i ostalo, zove Afrikanci isto neki ples tamo da bude, znači to bude više sekcija prilagođeno, na primjer ono, kad idu u Australiju da plešu uz onaj, kako se zove, Walser Matilda, razumeš, znači kako se zove, svaka zemlja ili svaki region bi imao svoje, na primjer imali bi plesače za country, kad idu u Ameriku i tako dalje. E vidi da ti kažem, odlična ti ideja, trebalo bi to proširiti, a što se tiče našeg dragog brata i suseda, ovog kralja, tog eksa Svazilenda, ja mislim da on 4 dana, ali vidi, budimo realni, pazi, on se upoznao sa najvećim liderom sveta današnjice. I on je čovjek... Pa dobro, nemoj tako, jednim od najvećih. Pa nemoj da si skroman, objektivno je on najveći lider. Mislim, to je objektivna stvar. Evo, pitaj bilo koga ovde, bilo kog našeg, kako da kaže, neku javnu ličnost, ti kaže, da li postoji veći lider u ovom trenutku u svetu, u Evropi i svetu od Vučića? Ne postoji. Realno ne postoji. Tako da, znaš, kad se ti nađeš sa takvom veličinom, tebi je 4 dana malo. Znaš, te protokoli 1-2 dana, ono, ja verujem da je ovaj, što ti kažeš, poglavica, onako sa divljenjem posmatrao šta mu priča naš predsjednik, upijao svaku reč, možda je hvatio i beleške, ja sad ne znam kako oni to rade. Tako da jednostavno mislim da je zato on produžio boravak ovde i da je to potpuno opravdano, vidi, da se ne lažemo, vidi, ti ja da upoznamo našeg predsjednika, pa ne bi se odvojili od njega nikad, razumeš, onako, taj njegov magnetizam je toliko neodoljiv da jedva su ovog poglavicu, na kraju su je Bata Gašić mora da interveniše da ga isprati, ajde bre čoveče, pali, dosta je bilo, mislim, probio si sve tokove. Tako da, apsolutno si u pravu, u svakom slučaju, drago mi je i mi smo na strani, naravno, našeg imperatora, tako treba, primaj kraljeve, sad si postavio standard, ja mislim da sledeći treba da dođe ovaj Charlie britanski, kad je mogu da primi ovog jednog, što je primio i ovog, kako se zove, šta, mislim, to je Engleska, nije to neka zemlja, ostrvo, možeš misliti, ono. Tako da, što da ne? Eto. Ajde, sve si to lepo rekao i ajde, ali pazi, ne samo da nam dođe Charles III, nego da nam dođe i gospođa Kamila kraljica, okay. Nju zaboravi je bio. Ušej, bez Kamile ništa.